Zahvaljujem. Pa prvo da kažem da zakazati odbor na ovako važnu temu strukturne reforme, a ne dostaviti prezentaciju i dostaviti samo rezime, zaista pokazuje jedan nivo neozbiljnosti i nepoštovanja prema ovom odboru. Druga stvar, ministar ne bi trebao da sedi tamo gde sedi predsedavajući, nego u klupama, pa kada daje svoju prezentaciju, da izađe za govornicu i da predstavi to što ima da kaže, a kada završi, se vrati u klupe i da iz klupa sluša šta poslanici imaju da kažu. Ovdje ipak treba malo da utvrdimo redosled stvari. Skupštinski odbor nadzire izvršnu vlast, ne obrat. Tako da je ovo potpuno neprihvatljivo što se mene tiče. Gledajući samu prezentaciju koju smo videli evo tek sada, ovo bi trebalo da bude diskusija o strukturnim reformama. Ja ništa od tih strukturnih reformi u ovoj prezentaciji nisam video, ni čuo. Znači, govoriti o strukturnim reformama i da pod njima podrazumevati recimo priču koju nam je ministar ispričao o tome kako je putovao kroz Mađarsku, video toalete koji su ovakvom ili onakvom stanju i da onda za Srbiju postoji velika razvojna šansa u tome da naše čiste toalete sa 4-5 sati mogućnosti da ljudi spavaju na putu, baziramo na kamionđijama koji će onda doneti neke milijarde, ministar nije rekao čega. Ja mislim da je ovo zaista neozbiljna rasprava za ovakav jedan odbor. Govoriti o strukturnim reformama tako što ćete pobrojati, ja sad nemam prezentaciju pred sobom da pročitam, kazati važno je obrazovanje, važno je, ne znam, trgovina, tržište rada, mislim, to zaista nije ozbiljna diskusija o strukturnim reformama. Samo da vas prekinem, niste razumeli. Ono što je, nema potrebe da me prekidate, pustite me da završim, zaista me, siđite u klupe, javite se za reč i onda iz klupa možete da diskutujete. Niste razumeli, ovo je sastanak pripremnog dokumenta, ja sam savršeno dobro razumeo i govorim upravo o tom dokumentu. A tek ćemo razgovarati o tome. Nemojte da mi upadate u reč. Znači, nakon skupštinske rasprave u kojoj ste imali preko 300 amandmana koje ste na kraju povukli da bi spasili ministra od diskusije o suštinskim stvarima, sad i ovde pokušavate da me sprečite da govorim. Znači, da nastavim. Kad govorimo o strukturnim reformama, treba da pričamo o tome gde su problemi u celom sistemu, ne samo državne uprave, nego i privrede, da vidimo gde su problemi koje treba da rešimo i da onda razgovaramo o tome šta su mogući predlozi rešenja tih problema. Recimo, možemo da pričamo o tome da Srbija ima najniži rast brutodruštvenog proizvoda u regionu. Da imamo 1,66% kumulativni rast od 2014. do 2016. godine po izveštaju MMF-a, da Kosovo ima 9%, da Rumunija ima 12%, da Bosna i Hercegovina ima 6,6%, da Hrvatska ima 4,1%. Kao što ministar nije bio u stanju da sluša na odboru za finansije prošli put, sad se ponovo očigledno iznervirao, ustao i napustio salu. Meni je jako žao, ali ovo je jedno veliko nepoštovanje Skupštine, ovako ne može da se ponaša ni jedan član izvršne vlasti. Znači, imamo najniži rast u regionu, jako je dobro da je deficit smanjen, oko toga se sigurno slažemo, ali je to urađeno na jedan katastrofalno pogrešan način, gde se zavukla ruka, odnosno vlada je zavukla ruku u džepove građana i privrede, povećala sve poreze, otela plate i penzije, uvela akcize na struje i od toga praktično smanjila deficit. Ja sam lepo ministru dokazao u samoj raspravi i na odboru da time što je PDV stopa povećana, da stopa nije recimo danas 20% nego 18% i ona donja da nije 10% nego 8%, njegov deficit bi bio veći za 50 milijardi dinara. Tako isto je i kod poreza na dobit pravnih lica i tako dalje. Znači, deficit je smanjen tako što je vlada zavukla ruku u džep privrede i u džepove građana. S druge strane, ništa nije uređeno na uvođenju reda u samoj državi. Gde su naši glavni problemi? Ministar je ponovo nervozan, nije u stanju da sasluša. Ja sam ga slušao pola sata dok je govorio. Ministre, ne možete da upadate u reči skupštinskih klupa dok ne završim, nema potrebe, imate priliku, se javite na repliku i odgovarate, građani vas gledaju. Opet upadate u reč. Znači, morate da izdržite, ja znam da su vam živci tanki, ali morate da izdržite, čujete argumente. Znači, strukturne reforme znači sledeće. Ako konstatujemo, na primjer, da imamo ogromnu sivu ekonomiju, znači 20 do 30% brutodruštvenog proizvoda je u sivoj zoni. To se rešava tako
Evo, ministar je ponovo izgubio živce i napušta salu, ne može da sluša argumente. Znači, da bi se smanjila siva ekonomija, morate smanjiti poresko opterećenje. Kada podignete poresko opterećenje, onda dobijete male stope privrednog rasta. Znači, poreze treba smanjiti. Trebali bi da razgovaramo o tome kako to uraditi. Recimo, mi predlažemo progresivne poreze, tako da se smanje, recimo, nameti na rad za jedno 20 do 30%, da bi onda mogli da dobijemo privredni rast koji nam je potreban. O čemu još treba da razgovaramo? Imamo ogromne gubitke javnih preduzeća, nesposobnih partijskih kadrova ih vode. Treba da razgovaramo o tome kako da eliminišemo stranke iz upravljanja javnih preduzeća. To je strukturna reforma. Kada govorimo o oblastima gde će doći privredni rast, recimo treba se okrenuti ka IT industriji, jer ona raste godišnje sa stopom od 30%. Pazite, 30%. Srbija ima kumulativni rast 3 godine od 1,66%, IT industrija kumulativni rast od preko 100% za 3 godine. Znači, ove godine treba imamo izvoz od preko 700 miliona evra. Ovo je priča o strukturnim reformama. Šta nam još treba u strukturnim reformama? Ministar davao ovde savete opoziciji kako da se fokusira na ljude koji imaju manja primanja. Mi predlažemo uvođenje univerzalne socijalne zaštite. Znači, univerzalne socijalne zaštite koja bi bila dostupna svim građanima, gde svaka porodica koja nema primanja bi dobijala 15.000 dinara po domaćinstvu plus 5.000 dinara po dodatnom članu domaćinstva. Tako se smanjuje siromaštvo u Srbiji. Treba vratiti otete plate, treba vratiti otete penzije, uvesti red u javnom sektoru, jer 30 milijardi dinara se baca na aktiviranje garancija nesposobnih javnih preduzeća koji ne mogu da vraćaju dugove, na subvencije 42 milijarde. Znači, ovo su neke stvari koje nam govore o tome gde su strukturni problemi. Kad govorimo o korupciji, a ministar je govorio o korupciji, imamo problem, recimo, Beograda na vodi, gde je poklonjeno građevinsko zemljište u Savskom amfiteatru, koje je vredno preko milijardu evra. I poklonjeno je sumnjivim, nazovi, fondovima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata preko koji se peru pare. To je milijarda evra. Gde praktično grade stanove, nisu ništa investirali, nego prodaju stanove i od tih para praktično rade izgradnju. Najvrednije je građevinsko zemljište u Beogradu. Ništa na tom planu nije urađeno. To vam je sistemska korupcija koja ide u vrh vlasti. Gubici Srbija gasa, gubici RTB Bora, gubici svih javnih preduzeća u Srbiji. Znači, to su strukturne reforme. Strukturno ući u to šta radimo, način na koji finansiramo privredu i promeniti taj način. Recimo, stvoriti zadruge u Srbiji i mnoge, mnoge druge stvari. Znači, umesto toga mi smo slušali o tome kako treba kamionđijama omogućiti 3-4 sata da mogu da prespavaju, to će doneti neke, nazovi, milijarde. Ja ispraznije prezentacije ovde od ove koju sam video, još nisam video, znači bežanje od rasprave na svakom koraku, nesposobnost, odnosno nemogućnost da uopšte sebe smirite i da poslušate argumente i da imamo razgovor o tim stvarima, evo upadanje u reči predsedavajuće koji nije u stanju da sasluša do kraja, nam govori o nivou dijaloga. E pa, gospodo, imali ste 3 dana u Skupštini, gde ste praktično pričali o 300 amandmana koje ste sve posle povukli, ne bili spasili ministra od ove diskusije, tako da smo na kraju došli od toga da je ministar morao da sluša i saslušao je sve ovo, odnosno na kraju izašao odavde. Znači, strukturnih reformi u Srbiji nema, partokratija je sela na vlast i cedi građane i privredu. Ovaj sistem treba da promenimo. Srbija se pretvara u zemlju jeftine radne snage i to jednostavno tako ne može više. Ovakve prezentacije, bez ikakvih podataka, bez ikakve suštine, jednostavno neće ništa promeniti na suštini koja je sledeća. Srbija propada. Imamo pogrešnu ekonomsku politiku od Dinkića do danas. Ta pogrešna ekonomska politika zasnovana na subvencijama i na jeftinoj radnoj snazi jednostavno neće dati nikakav efekt. Daću vam opomenu, ima isti status kao i opomena u plenumu, tako da nemojte da se igrate. Hvala.